Razumiješ, i tu sam i želim, znaš ono, jebi ga, treba to proći. I treći dan, isto tako s njim. I sad, šta se desilo? On je uzeo sebi nabrijan jedan auto, kužiš, a izgubio vozačku. I po Zagrebu je vozio ko lužak manijak, jebote, samo što ne pokupi. Već je to treći dan bio, ja s njim u auto i već mi pun kurac, lagano mi je, znaš ono. I već vidim da je njegova psiha otišla u lošem smjeru, kako nema ni ništa, ni smisla, ni ovo, ni ono, znaš ono, hoćeš sad da se, znaš, zabije. Znači, gluposti, ona glupa priča, spika koja je mene. Znači, koliko god sam trpila i sve to, i krenula sam se sađa tu s njim u auto, jer sam bila, znači, stala sam pojas i sve, znači, nemoj, ja kažem, treba sad, jer ima već kazne neka od prije da te još da nas zaustave, da sad još i u zatvor završiš i bla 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 bla. Znači kao. I sad on mene dovede do ispored. Ja sam bila rentala, mi smo živjeli zajedno, međutim, s obzirom da je njegov stan bio u totalno drugom kvartu, imaš stari Zagreb, novi Zagreb. Meni je posao bio bliže centru Zagreba, a stan je bio novi Zagreb. To je dosta dug put relacije, neki 45 minuta kroz onaj jutarnji promet da bi došla do posla, pa sam ti ja rentala u jednom hotelu, kraj posla sam ti rentala sobu sebi cijeli mjesec da bi tamo prespavala kad radim. Jer sam imala smjene 3 dana radim, 3 dana ne radim. I sad ja sam sutradan morala, pošto sam već iskoristila bila ta 3 dana što nisam radila i 3 dana još dodatno sam dobila, sutradan ujutro sam se ja morala vratiti na posao. I on s autom ispred tog hotela, aj izađi van, ideš mi na kure, na živce, ovo, ono. Ja kažem, mršu, znaš, ono, dosta mi te daj, skuliraj se, šta to radiš. I ja odem u sobu i računam, kao doći će. I on se, nešto smo se mi pijana posla s njegove strane. Znači, krene poruke neke, samosažaljevanje, ja ga krenem tješit, ajde dođe, ajde ljubav. Kaže on, ajde, sreo sam tog nekog svog prijatelja, evo sidim s njim. Ja kažem, ajde, jesi stao, jel sjedite se, okej, je, dobro. Sutra dan ja odem raditi na posao i ja očekujem, s obzirom da je on bio debil jučer, da će mi se javiti da je sve okej, nije mi posao, jer sam rekla na večer da mi se javi da je došao doma da je sve okej, nije to napravio. I na poslu je prošla smjena, nije mi se javio. Ja gledam, ajde računa spava, javit će mi se. I dođe popodne, ja odem leć i meni je to bio stres i sve i tuga i odvratno mi je bilo. Odem odmoriti, ja napokon, spavalo mi se drama, nema poruke. Cijeli dan prođe. Sutra dan, opet ja odem, opet prva smjena, opet odem na posao. Sad ja već bjespehvata, razumiješ, lepička ti mene, znaš da sam zabrinuta, razumiješ me, ali sad neću ti iznenada, ne, da vidim baš dokle možeš ići. Znači, jer stvarno sam dala se sve u taj, ja razumijem situaciju, ali neću, razumiješ me. Jer bilo je tu toliko scena da jednostavno nisam više mogla mu prilaziti, nadilaziti kod djetetu. I prođe smjena, opet ništa. Ja popodne odem u hotel. I ono, mi držim mobitel, neću. I ja legnem, izvoni meni mobitel, njegov, isto neko iz familije me zove. I zove me i pita di je on. A ja sam mislila cijelo vrijeme, pošto je on s tom osobom nerazdvojan, ja sam mislila majke mi da je on s tom osobom. Ja kažem, kako misliš di je? Ja sam to tebe htjela pitati. Kažem, pa on mi je rekao kad sam ga zvao da je s tobom. Ja kažem, ne, nije sa mnom, znaš. I odmah, puf, odmah sam mirala, jedno, ovo mi nije bilo dobro. Ja gledam, pičkat materna, neću te još, znači, ništa pitat. A tu večer je bio dan žena, osim... Da! Nismo na 8. mart nešto baš dobro. S glavom. Isto 8. mart. A ko zna što ova radi? Imaju 2. Dobro, i tu već ništa. Ja sam sad stvarno očekivala za dan žena da će on i doći. Znaš gdje druže ti se, znaš mi broj telefona. Znači, lažeš ovo me da si sa mnom, znači šta radiš? Bila sam spremna ono headshot napraviti. Međutim, opet je na kraj pameti jebote, najgore, ali moram i posumnjati na najgore, ali opet gledam, ne, ma šta se, znači, znam koliko se volimo, ne. I i tu večer osmen i javi, ja pitam, ono, ja sam kao da je sve normalno, jesi ti družno, ja izgorila već, kao, ajde, kao pričamo, sutra se, okej, ne brini, ima šta, i još izgasi telefon. I okej, prođe još ujutro.
Ja sam njega krenula napadat. Šta, ništa, kune se ovako, onako. Međutim, mene vrag ne da mira. Da je sve bilo okej, cool, mi imam takav odnos, bi se meni javio. Da skratim priču, prevario me. Ja ga na blef sam ga uvatila s tim. Tu mi se sve lađe su mi potonule. Htjela sam... Ja sam tada kao psihijatra sam završila. Ja moram priznat koliko je mene to pogodilo kad sam shvatila da mi se to srušilo, koliko je mene to... I ja ne mogu tek tako nastaviti dalje, jer nisam mogla... Tada sam dobila napade panike, anksioznosti. Mene se soba vrtala, ja sam u nesvijest bila pala dva puta prije posla. Od šoka, koju bol sam osjećala, jer ne samo to, ja sam sad završila u hotelu, tamo su mi stvari, ljubav za koju sam, znači, ono, i djetetu pričala i sve, ono, i familiju njegu prigrla, on je bio jedino što sam ja imala u Zagrebu, jedino, jer tada ja nisam bila... Ja kako sam živjela vani, kod mame i tate mi je, dok ne sad, ovo moja zadnja završna godina u osnovne škole, nije tio se seliti. I ja u hotelu, još kako je bio i taj sprovod i sve, ja sam i svoj plaću spizdila i sve nam, družni žijesni, ti što, znači bila sam koma, ja sam nisam imala motivaciju, mene tri dana niko ne moga spoda pokupiti. Tu mi se našla jedna frendica, okej. I sad, šta se dešava? Ja sam računala, ne mogu ti ja odmah prići, preko toga jednak prođe bar 7-10 dana, razumiš me. Ajde, krenula na terapiju, dobila ljekove, znaš, čisto da uvatim nešto sna i da funkcioniram bar za posao. I prošlo ti je to i kad prošlo ti je par dana, ja sam vidjela od njega već ruku pod ruku s tom. Da, u vezi, druže. Koda ništa nije bilo. Koda ništa nije bilo, da. E, sad me se pomračilo, ali dobro, i dalje, znači, stanje je meni bilo jako, jako dugo grozno, moje. Ali sad da pusti to vam tu priču, sad moram nastaviti sad što...